Ako se svi pojave u sali 1. marta, to će biti znak da je dogovor postignut. A ako dođem sam, ići će se na nove izbore, to je rekao Toma Fila, najstariji odbornik u ovom sazivu gradskog parlamenta. Šta stoji iza neizvesnosti konstituisanja Skupštine grada Beograda? Koji je plan opozicionih odbornika koji su 19. februara bili sami u sali? Da li su spremni na nove ili ponovljene izbore u prestonici? O tome razgovaramo sa odbornicima Milom Popović iz Stranke slobode i pravde i Markom Sarićem iz Novog DSS-a. Dobro jutro, hvala vam što ste ovdje. Mila, šta vi radite ovog jutra? Jel vi čekate da vidite hoće li se Toma Fila pojaviti sam ili imate neki svoj plan nevezano od toga? Dakle, mi imamo plan kao što smo imali i za prošlu sednicu. Videli ste slike sa te prošle sednice. Dakle, i nije konstituisana skupština na prošloj sednici. Tako da i ovog puta imamo plan. To je zajednički plan Koalicije Srbije protiv nasilja i kolege iz Novog DSS-a. S druge strane, vidjet ćemo šta će danas da uradi SPS i SNS. Dakle, da li će pokušati da konstituišu skupštinu, da li će odložiti za neki drugi dan, jer oni još uvijek mogu da je pomere za sutra ili preko sutra ponovo, jer je krajnji rok 3. marta, tako da ni to nije isključeno, ili će uraditi nešto treće. S obzirom da znamo kakvim se ljudima radi, dakle, od njih možemo svašta da očekujemo, vidjeli smo šta sve mogu da uradi, šta su u stanju da urade i za vreme izbora i pre izbora, tako da njima mogu da padnu na pamet stvari koje pristojnom čoveku nikada ne bi palo na pamet. Ali ukoliko recimo oni dođu ovog jutra i ako bude postojao kvorum koji prošli put nije, vi ćete pokušati da sprečite, je li tako? To smo čuli juče od Dobrice Veselinovića. Mi svakako nećemo dozvoliti da se konstituiše skupština, nećemo dozvoliti da se formira gradska vlast koja je ponikla, da kažemo, ili koja leži na izbornoj krađi i na prekrajanju volje Beograđana, odnosno nećemo dozvoliti da oni sada na već izbornu krađu sa kojom nemaju legalitet, sada dođu do toga da nemaju ni legitimitet tako što bi kupili odbornike sa liste, na primjer, Nestorovića, koja se deklarisala u izborima kao opozicija. Da, i to će se desiti na neki način fizički, obstruisanjem. Ja ne bih otkrivala detalje, dakle, mi imamo više scenarija i držimo se dogovora da ne odajemo ništa, a vidjet ćete za nekih već sat vremena šta će biti. E sad, Marko, ako se desi jedan scenario, drugi scenario, treći scenario, ali ono što sve zanima jeste da li će se skupština konstituisati ili neće. Jel vi imate plan za oba scenarija za dan posle? Poznato što, ja mislim da je koleginica dosta i odgovorila na to vaše pitanje. Ne mislim na samu sednicu, mislim na recimo šta ako se pojavi i konstituiše sa skupštinom. Pa mi ćemo u svakom slučaju tražiti, i kao Nada i sa kolegama iz opozicije, tražit ćemo ponovljene izbore u Beogradu. Izbori su protekli sa previše nepravilnosti. Vlast pokušava da formira vlast sa preletačima, takozvanim odbornicima, sa drugih opozicionih lista koji su kao takvi nastupali novim izborima. Vlast je na ovim izborima dobila 411.000 glasova. Opozicija je dobila 497.000 glasova, znači jasna je razlika između opozicionih glasova i glasova koje je dobila vlast SNS i SPS-a. Ja mislim da oni nemaju nikakav legitimitet i legalitet da pričaju uopšte o formiranju vlasti. To što se oni ponašaju na taj način da je njihova politička kultura zasnovana na razgovorima sa pojedinačnim odbornicima, sa drugih opozicionih lista, to je nešto što mi građanima moramo da približimo i da od njih tražimo podršku na novim izborima, da takva politika ode u istoriju. Da, i sad samo da bi bilo jasno, dakle, ako se formira većina, ipak, vi tvrdite da je ona nelegitimna, nelegalna, to znamo, ali šta onda vi radite u tom slučaju, kako tražite, šta tražite? Mi mislim da trebamo, u svakom slučaju moramo da postupimo u nekim zakonskim okvirima. Ako se predsjednik države pažljivo sluša u njegovim izjavama, on dosta neistinitih stvari priča, to je većina stvari koji kaže, uglavnom su neistine. Pre neki dan je rekao da izbori u Beogradu mogu da budu dva datuma, 21. april i 28. april, čini mi se, to nije tačno. Znači, izbori mogu biti najranije 21. aprila, a najkasnije 2. juna, ako se poštuju zakonski rokovi. Skupština bi trebala da se konstituiše do 3. marta, znači danas je petak 1. Ima još dva dana vremena do 3. marta da se konstituiše, pa onda ako se ne konstituiše imamo mjesec dana
gde predsednik Skupštine Srbije ima vremena da raspiše izbore koji moraju da se održe u roku od 45 do 60 dana. Može da se desi i scenario da se izabere predsednik Skupštine. Ali da se ne izabere gradonačelnik. Ali da se ne izabere gradonačelnik. I onda bi mi imali jednu instituciju koja bi bila formirana kako tako, svakako na silu, političku silu ako hoćete, svakako nelegitimno, ali bi bila na neki način predsednik Skupštine bi kao institucija bio izabran. Mi bi to pokušali u Skupštini da opstruišemo na naš način na koji smo se dogovorili s našim kolegama, jer mislimo da je to jedino prihvatljivo u ovom trenutku za sve građane u Beogradu, da na taj način branimo izbornu volju građana, a onda šta će se desiti za mesec dana, opet teče taj zakonski rok u kom bi trebali da vidimo šta će, da tako kažem, ta neka vladajuća većina nepostojeća pokušati da uradi. Ima li razlike ukoliko se danas, što se privremenog organa tiče, sastava privremenog organa, ako se danas odluči da se ne može formirati većina ili ukoliko se desi ovo što Marko kaže da se formira većina, ali da se onda recimo gradonačelnik ne izabere u roku od mesec dana? Ako mene pitate, oni će taj privremeni organ svakako, da kažem, tako organizovati da oni imaju većinu i da mogu da funkcionišu kao što su i da sad funkcionisali, to je da donose odluke i da se na tom privremenom organu odluke donose u roku od 5 minuta. A kako oni mogu da organizuju da imaju većinu? Oni će svakako ići na to da, s obzirom da se nije konstituisala Skupština, ide se na stari privremeni organ, odnosno oni koji već postoji jer nisu verifikovani mandati. Dakle, nemate vi nigde tačno naznačeno koji sastav treba da bude privremenog organa. Zna se da ima 5 članova, toga jedan predsednik i 4 člana i oni uvek mogu da nameste da oni imaju većinu, što bi njima odgovaralo. Čak i u slučaju da se formira Skupština danas. Verovatno, da. Da. Vi kažete ponovljeni izbori. Premijerka kaže to nisu ponovljeni, to su novi izbori. Je li važno? Zašto je važno da se kaže ponovljeni ili novi? Pa važno da se kaže ponovljeni zato što ukoliko su ponovljeni, onda je evidentno da oni priznaju da je došlo do izborne krađe. Pošto oni ne priznaju i lažu svakoga dana, lažu i za Odirov izveštaj, dakle i Ana Brnabić i Aleksandar Vučić, dakle oni hoće da dovedu do toga da se ide na ponovljene izbore iz razloga što ne može niko da formira većinu. Ali to ovde nije suština, dakle suština je da mi tražimo ponovljene izbore zato što su krali na izborima i prekrojili su izbornu volju građana. Sad kad smo kod toga, ako bude jasno danas da se ide na te nove izbore u Beogradu, šta vi radite danas popodne? Dakle, je li fokus na sada kampanji iz početka ili na nekoj konkretnijoj borbi za neke uslove koje mislite da možete da popravite do izbora? Ono što mi svakako radimo, dakle, mi nastavljamo s ovim što smo do sada radili. Dakle, mi smo uvek, ne bih volila da trčimo pred rudu i da govorimo šta bi bilo kad bi bilo. Da sačekamo da se završi današnji dan jer mi još uvek ne znamo ni šta će se danas dogoditi. Ali svakako mi nastavljamo borbu za izborne uslove, za nove izbore. Dakle, pa i mi smo u kampanji, ovo sve što radimo, dakle, mi se pojavljujemo isto, obraćamo se i međunarodnim organizacijama, obraćamo se našim biračima, dakle, informišemo javnost o svemu što se dešava, tako da i dalje govorimo o toj izbornoj krađi, dakle, tu smo, razgovaramo sa građanima na ulici, govorimo im o tome šta je evropska rezolucija, šta je izveštaj ODIR-a, ali hoću da kažem, dakle, svakako ćemo zauzeti zajednički stav oko svega i vidjet ćemo u krajnjoj liniji kako će se današnji dan završiti. Da, kažete. Pa, hteo sam na to vaše pitanje, da. Mislim da su ključne dve stvari, birački spisak i medijski uslovi. To je, ako budemo izlazili pod istim uslovima kao što su bili do sada, mislim da nema smisla. Treba da insistiramo na nekom, nemo kažem ni minimum maksimum, ne postoji u demokratiji, ne postoji minimum maksimum. Ona treba se poštuje, ili je poštujete do kraja, ili je ne poštujete. Ovde kod nas se ne poštuje ništa, institucije su nam potpuno zarobljene. Treba insistirati na biračkom spisku, na poboljšanju biračkog spiska na bilo koji način. Jako je bitno da političke stranke koje su parlamentarne, stalno o tome pričam, pokušavam to na neki način da objasnim i mislim da je to moguće, da stranke koje su parlamentarne, koje imaju svoje poslaničke grupe u parlamentu, imaju uvid u celokupni birački spisak. Šta to znači? Tehnički znači da neko ko je predstavnik poslaničke grupe može da uđe ili da ode u Ministarstvo za lokalnu samoupravu i da uđe i da izlista bukvalno sva imena koja su u biračkom spisku na određenom biračkom mestu i da se vide promene u biračkom spisku i na osnovu kojih zakonskih osnova je neko upisan ili ispisan iz biračkog spiska. Na taj način ćemo rešiti i videti šta se dešava i sa preseljenjima iz Vršca, Leskovca u Beograd i sa tim selidbama biračkog tela. I na taj način će to biti neki način transparentno, celoj javnosti.
moći ćemo o tome da pričamo. Medijski uslovi su takvi kakvi su već u poslednjih 10 godina nikakvi i treba da insistiramo da možemo da izađemo normalno na RTS, na bilo koju televiziju sa nacionalnom frekvencijom i da pričamo o našem programu. Da, se razlikujemo, jasno je, ali, na neki način. Ali kako se to postiže za tako kratko vreme? Za to ipak treba da postoji volja i institucija i politička volja. Pa znate kako, mi sad nije se dogovorilo u celoj opoziciji stav šta će se raditi do kraja, o tome se razgovara. Naš stav na neki način i moj lični stav na neki način, ja ga zastupam, pričam o njemu i na organima naše stranke. Ja mislim da u svakom slučaju na bojkot se ne treba ići. Možda se treba ići na neku građansku neposlušnost i da ne dozvolimo da se ti izbori održe po takvim uslovima. Jer vi ako nemate uslove za održavanje izbora, onda je bolje i da ih nemate. Postoje razni načini na koji to možemo da uradimo kroz građansku neposlušnost, ali o tom potom, ne kažem da sam ja u pravu i da sad ovo što ja kažem, to je jedna od tema za razmišljanje i možemo da razgovaramo. Ono što je dobro, dobro je da je opozicija i to građani treba da znaju. Mnogo smo bolje organizovani nego pre 5, 6, 7 godina i pre 2 godine. Iz dana u dan smo bolje organizovani i mi kao koalicija NADA i kao Demokratska stranka Srbije. To se vidi i na terenu i radimo svaki dan na terenu i pričamo s našim aktivistima. I prosto ja se nadam da ćemo, kako vreme prolazi i vidi se iz izbora u izbore, da opozicija u broju kad se saberemo sa tim brojem opozicionih glasova iz izbore u izbore ima veći broj glasova i to je jako bitno reći. Ja bih samo to, dakle nismo mi danas u problemu. U problemu je Beograd koji nažalost ima vlast već deceniju kakvu ima, dakle koja ne vodi računa o svojim građanima i u problemu je ova vlast, SNS, SPS vlast koja pokušava da na kupovini birača, dovođenje fantomskih glasača, na pritiscima na birače prosto, da kažem, zadrži svoje fotelje i drži vlast u Beogradu potpuno nelegitimno. Ali i vi ćete biti u problemu ako se opet desi sve isto što se desilo u decembru. Ja sam uverena sam zaista da će Evropska misija doći, dakle da će Evropska unija poslati misiju, da će ta misija uočiti sve nepravilnosti i registrovati sve nepravilnosti koje su iznosili i naši kontrolori, mi iz opozicije i međunarodne organizacije i posmatrači kao i domaći CRTA i tako dalje. Dakle, uverena sam, videli ste i ove izveštaje ODIR-a koji su Ana Brnabić i Aleksandar Vučić pokušali da predstave kako je sve u redu. Dakle, moram da vam kažem da oni oboje lažu. Dakle, evo ja ću vam pokazati, evo molim vas, malo vremena ću oduzeti. Dakle, ovo je ODIR-ov izveštaj za izbore u Španiji. Dakle, 2023. gde je sve u redu, on ima 15 strana. Ovo je izveštaj ODIR-a za Uzbekistan, u zemlji u kojoj je predsednik od 2016. niko drugi ne može da se kandiduje njemu kao protiv kandidat. Od 2003. je premijer, dakle čovjek je već od 2003. na vlasti. Imate rektora tamo koga hapse, koji 10 godina ne može da registruje svoju stranku da bi se kandidovao za predsednika. Ta izveštaj ima 33 strane. Ovo je izveštaj za izbore u Srbiji. Dakle, pogledajte, čak nismo mogli ni da ga zahvitamo, 44 strane. Dakle, ništa nije u redu po ovom izveštaju. Dakle, uslovi su potpuno nefer, bilo je krađen izborima i dakle, to je isto kao kad Aleksandar Vučić, on može u Srbiji da laže i da ide da otvara autoput 5,5 km, a da taj autoput uopšte nema drugu stranu i tri trake i da vodi svoje medije koje će to da predstavlja u Srbiji i to radi u Srbiji. Ali to ne radi u svetu i u Evropi. I vidjet ćete kakva će reakcija biti i Evrope i zvaničnih evropskih. Ali evo, Petar Stanok kaže da postoji zabrinutost, ali se i pozdravlja volja srpskih vlasti da implementiraju preporuke ODIR-a. Iako ni prethodne preporuke nisu, CRTA kaže, samo 4 prioritetne preporuke iz prethodnog izveštaja. State Department sličnu stvar kaže, takođe pozdravljaju volju srpskih vlasti da implementiraju. Ili vas to obeshrabruje u pogledu upravo ovoga o čemu govorim? Ne obeshrabruje, ja vam garantujem da 18. decembra svaki pristojani Beograđanin koji voli Beograd, koji se probudio to jutro i bio razočaran, bio bi veoma zadovoljan kad bismo mu rekli da će za 2 meseca da ćemo biti na korak bliže evropskoj misiji, da će se u Evropskom parlamentu raspravljati o izborima u Srbiji, da ćemo dokazati izbornu krađu, da ni vlasti neće biti svejedno. Vi vidite, oni ne mogu da konstituišu gradsku skupštinu, oni nemaju predsednika skupštine republičke. Dakle, oni su u problemu. I ja vam garantujem, dakle, ja da ne verujem u to da će se to sve desiti, da
Dakle, ja se ne bih borila zajedno sa svojim kolegama oko svega ovoga. Dakle, mi smo ubeđeni da će ovoga puta biti drugačije, da će biti promenjeni izborni uslovi, da ćemo mi u takvim uslovima izaći na ponovljene beogradske izbore. Zbog misije Evropske komisije. Tako, ali to treba da bude pritisak, dakle, sa svih strana i Evropske misije, odnosno pritisak iz Evrope i pritisak opozicije i pritisak nevladinih organizacija, građana, dakle, jedan pritisak na njih i mi nastavljamo samo dalje, tim putem nestajemo. Da. Mislim, Raša Nedeljković Srta juče kaže, prema njihovim istraživanjima javnog mnjenja, svaki drugi građanin ne zna ništa šta se desilo na prošlim izborima, nemate informacije o kojima vi govorite. Je to nešto na čemu ćete raditi? Pa to je taj problem oko medija. Dakle, to je nešto što opet radimo. Dakle, to je u onim izbornim uslovima za koje se borimo. Dakle, da se otvore medije. Ali kažem, mi razgovaramo sa građanima, upoznajemo ih sa celom situacijom. Evo, pogledajte sada kad govorimo o tome. Dakle, istog dana kad izašao izveštaj ODIR-a, vi imate i podatak da je Freedom House izbacio da je Srbija, dakle, zabeležila najveći pad u Evropi po pitanju sloboda, građanskih sloboda, političkih sloboda. Dakle, sa svih strana sada dolaze takve informacije i verujte mi, znači, mi razgovaramo s ljudima i ljudi će to čuti. U krajnjoj liniji, ja samo se izvinim, znači, što se tiče Beograda, mi smo bez obzira na sve ovo što se dešavalo, na kupovinu glasova, na dovođenje birača, mi smo, ne zaboravite, u Beogradu pobedili. Mi smo i po tim uslovima pobedili. Marko, novi DSS ne polaže nade u međunarodnu istragu, u Evropsku komisiju, u rezoluciju Evropskog parlamenta. Dakle, vama nije fokus na tome. Da li mislite da recimo ovaj ODIR-ov izveštaj može da da neki efekat, da može na neki način da vam pomogne uoči tih beogradskih izbora kojih bude bilo? Jer evo, premijerka kaže, pa dobro, to ćemo primeniti do 2027. Da, pa ja stvarno mislim, mi nismo ni bili da se kolege, nismo bili za takvu vrstu političke borbe da se obraćamo evropskim institucijama za probleme koje mi u državi imamo. Mislim da sami trebamo s njima ovde da razgovaramo i da pokušamo kroz institucije ove države da te probleme rešimo. Da razgovarate sa kim? Pa da razgovaramo sa vlasti, sa institucijama ove države, da se borimo. Mislimo da je to celishodnije. Nekako ne vidim da... A biste ih pozvali da razgovarate ili ste ih zvali da razgovarate? Kako to ide? Pa, na konsultacije ne idete? Kad pričamo, da, ne idemo na konsultacije. Kad pričamo, teško da će nama neko iz Evropske unije da nam pomogne da na neki način promenimo vlast ili poboljšamo ovde uslove, a da nam pre toga da francusko-nemački sporazum po kojem nam deo teritorije oduzima. Tako da to su slični ili isti institucije ili isti parlament. Tako da ne mislim da je naša adresa da se njima obraćamo za naše probleme koje u zemlji imamo, a pogotovo koje stiču izbora ili volje naroda. A se slažete s onim što piše u rezoluciji Evropskog parlamenta? Poslažemo se, da. Pazite, ne treba nama Evropski parlament da bi nam rekao da je bilo nepravilnosti na izborima. Mislim, vi imate nepravilnosti u celokupnom procesu izbornih radnji, počevši od izborne kampanje, do samog dana izbora, do brojanja glasova posle izbora. Ja ne znam da li znamo da je 8% birača, čini mi se pod CESID-om ili CRTIN-om izveštaju, da je 8% birača glasalo van biračkog mesta u Srbiji. Šta to znači? To znači da na jednom biračkom mestu koji ima u proseku, kažem, 1000 ili 500 ili 1000 birača koji izađu na biračkom mestu, njih 80 glasa van biračkog mesta. To je prevelik broj i on se u izbore se povećava. U Beogradu se u odnosu na izbore 2000, poslednje izbore koji su bili, se povećao za duplo. To sve imate u izveštaju CRTE. To je naš posao. Mi možemo da se izborimo zajedno. Bez Evropske unije kao pomoći. Ali verujte mi da možemo da se izborimo. Trebamo da budemo bolje organizovani i treba da ne dozvolimo da se te stvari na biračkom mestu dešavaju. Treba da insistiramo na biračkom spisku. To možete da stignete do ponovljenih novih, kako god da ih nazovemo. Da, ja sam malo rekao da smo stvarno, mislim, čini mi se da smo mnogo bolje organizovani nego što smo bili pre 5-6 godina. I verujte mi da će se to desiti. Evo, ajte malo sačekamo, pa ova godina, pa sledeća, pa bit će izbora, vidjet ćete da više tih nepravilnosti neće moći da bude na biračkim mestima, da ćemo mi, da će naši kontrolori upoznavati javno sa tim stvarima. Neće oni moći da se ponašaju kao da se ništa ne dešava. Mila, samo za kraj, vi mislite da izveštaj ODIR-a može imati nekog
uticaja da vam može biti od pomoći na narednim beogradskim izborima ako ih bude? Mislimo, naravno, to sam i malo pre rekla, dakle mi nastavljamo ovim putem, mi se borimo i da ne verujemo da će se promeniti izborni uslovi, da ćemo takvim uslovima izaći na izbore, mi se ne bismo ni borili za ovo. Hvala vam najlepše, pratit ćemo sednicu ako je bude bilo danas u 10. Bila je ovo naša tema jutra, gosti su nam bili Mila Popović i Marko Sarić. A Komisija za zaštitu konkurencije odobrila je najvećim proizvođačima kafe u Srbiji da se spoje, ali je istovremeno obznanila i da su kršili pravila konkurencije. Forbes Srbija donosi priču kako je restriktivni sporazum otkriven, kako su učesnici u nedozvoljenom postupanju komunicirali i šta su dogovarali. Ako još niste stigli da odete na skijanje, možda bi bilo dobro da pogled usmerite na Skandinaviju. Skijališta nisu skupa, kao što se misli, a imaju i više snega nego ona u zapadnoj Evropi. Dakle, sve ovo možete čitati na portalu Forbes Srbija. Ostanite uz nas, vraćamo se uskoro.